Sofije sve mala i naivna, mislim. Čekaj, šta se dešava između Sofije i Stefana? No, ništa, šta, ništa. Ništa, samo što ga ona živka svaki dan. Mogu da vidite? Sofija! Šta ti je se poludeo? Šta mi je? Da li je istina da si ti muž sa Stefanom? Dugo te nisam video. Ne bih rekla. Vidi kako si me lepo video, još lepše fotografisao. Novice, čoveče, pa gde si ti? Ja sam ti licencirani instruktor tantričkog seksa. A ti možda ne snimaš pa niće. Čekaj, ne znam kako se... Pa ne znam ja. Pa ja vas ne vidim od ovoga. I ne treba da vidite šta se ovdje dešava. Istine i laži. Sutra u 21 na Prvoj.